vraćena optužnica na dopunu. Ne. Ne. Hvala Angelina, hvala puno. Đula, pozdrav. Ne, u ovom momentu nije vraćena na dopunu jer je prethodni put bila vraćena na dopunu. Hvala Đula. Prethodni put je bila vraćena na dopunu i sada ide, da kažemo, žalba koja se piše u roku od 8 dana sudu gde se potražuju materijalni i krucijalni dokazi. Silmomo, hvala, hvala puno. Plavuša, kako mami ne proradi savest pa progovori, pa da progovori, kako je srce to kod nje? Marta, pozdrav, pozdrav svima. Nisam siguran, ljudi, ne znam, eto, ne znam šta bih rekao, da li bih više uopšte mogao da kažem. Imali su jedno, eto, da kažemo, posle šest meseci njihovog ubeđenja da je Danka ubijena, imali smo, da kažemo, obraćanje u javnosti, to baš u jednom od live TikTok uključenja, gde su se njih dvoje uključili i gde su odgovarali na pitanja, da kažemo, ljudi, i gde smo došli do zaključka da oni žive u tom uverenju da im je dete ubijeno. Džemila, dobroveče, dobroveče svima, pozdrav, hvala Đula, hvala puno, hvala za timsko. Fami 60 nas je, laki, laki, pozdrav, pozdrav, hvala Džemila, hvala puno. Šerujemo Familija Live na svakih 10-15 do 15 minuta, šerujemo apsolutno svi zajedno live. Nažalost, oni ne menjaju mišljenje. Ne, oni ne menjaju mišljenje i to je njihovo pravo da žive sa uverenjom kakvim god žele. Jedno od pitanja koje sam sam sebi postavio jeste da je ta, ajde da kažemo, kako i na Jankovića, tako i na Dragijevića jaga bačena da su, to jest od strane uprave, da kažemo, policije, Bora, tužilaštva i ostalih, bačena jaga da su oni ubili dete, tako je i od strane ljudi bačena jaga na majku. E sad, da li je to istina, da li nije, mi to ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo. Opet, to su samo mišljenja. I apsolutno, da kažemo, pa da kažemo, 80% ljudi se slaže sa tim mišljenjem. Fatima Sanđak, pozdrav, pozdrav. Ja sam danas pročitala da Danka dolazi kući. Plava Rijeko, dobroveče, dobroveče svima. Hvala Fatima Sanđak, hvala svima. Ne znam, ljudi. Hvala Ljubice, hvala puno, hvala, nisam siguran da li je to tako, pišu svašta, hvala za timsko, Orhideja, pozdrav Familio, Dejo, pozdrav, Zorice, dobroveče, dobroveče svima, nisam siguran da li je to tako ili nije, ali, opet vam kažem, koli bi se sada više, mislim, oni su sada već medijski poznati, i otac i majka od male Danke Ilić. I samim tim navođenjem da i sa tim uverenjem da je dete mrtvo, iako 80%, hvala Ljube, hvala puno, 80% da kažemo nacije veruje da je dete živo i zdravo i da je negde tamo, ja se zapitam samo kakav će njihov društveni život dalje da se vodi. Da li će oni tokom celog više života ili dok se ne zaboravi sve ovo imati prijatelje, imati da kažemo drugare, ima nekolicina ljudi, da kažemo, kako će oni više dobiti posao ili ti bilo šta drugo. Luda Dora, veče, dobroveče, pozdrav svima, hvala Ljube, hvala puno, hvala Luda Dora, hvala za timsko. Kako će oni da nastave dalje svoj život, da kažemo, da ga vode normalno, a 80% ljudi u Srbiji znaju da
se vode tim mišljenjem, iako je statistički obrnuto. Pa sad, Ćami, zar otac nije zaposlen već? Jeste, jeste, otac je i bio zaposlen pre svega toga. Nekoj firmi, da li je to, ne mogu ni da se setim tačno. E sad, zamislite vi te poglede od strane ljudi, kolega, kada oni sa samouverenošću, bez tela, bez ičega, bez ikakvog, ajde da kažemo, opipljivog dokaza, Telekom, tako je, Telekomu, žive s tim uverenjem i tvrde da im je dete ubijeno, da je dete mrtvo. Zamislite vi taj pogled kolege koji ima sasvim drugačije uverenje i veruje da je dete negde živo, iako to nije njegovo dete, još uvek gaji nadu jer nije pronađeno. Hvala Ljiljana. Ja se izvinjam. Gaji nadu u sebi tamo negde daleko da je dete i da je živo i zdravo, a čuje oca ili majku od istog tog deteta koji tvrdi i živi u uverenju da mu je dete ubijeno. Apsolutno, to je strašna strašna situacija. Zamislite, šta bih mogao da podam toga? Vidite ovako, verujete da vam je 80% nacije veruje da je dete živo. Iz TV Vegeta, dobro, pozdrav. Pa dobro, to je sad... Ćami, nadam se da će se i dokazati. Nemaju oni srama. Da, ljudi, dobro, ajde, nemojte ih osuđivati. Opet, svako je individua za sebe. Svako je love you, pozdrav. Svako je individua za sebe i svako ima prava da razmišlja kako želi i da prigrali situaciju na način kako on želi. Roditelji Danke, pa ne znam, moje mišljenje kao da žele da im je dete, ne daj Bože, mrtvo. Ne znam, ja ne bih mogao da se pomirim sa tom činjenicom. Osuđivali sutra smo u Kuriru. Ma nemamo mi ovde nikog za šta da osuđujemo. Možemo samo da kažemo da je Ivana nemarna majka i da je zanemarila dete. To je bez daljnjeg. To je bez daljnjeg. Nema Jasmina, nema potrebe da ih nazivamo bilo kakvim pogrdnim rečima. Njihove izjave, naravno, samo svoje mišljenje imamo, tako je. Sa svojim izjavama oni su, da kažem, rekli, opet vam kažem, ljudi, mi možemo da osudimo nekog i da uperimo prstom u nekog, ali to stoji ko stup, nemar, da, možemo da osudimo ili ti bilo šta drugo, ali shvatite jednu stvar, svi smo mi ljudi i svi mi grešimo. Niko nije bezgrešan, ko je prvi bez greške, neka uzme kamen i baci. Ne branim ih, ali opet kažem, dosta nekih stvari možemo da zaključimo iz njihovih izjava. Oglasili su se, ima oglašavanje, nije, Dušan još uvijek nije pušten, tako je, no, jer svako nosi svoj teret. I opet kažem, ko je bezgrešan, neko uzme kamen pa ga prvi baci. Ali svi smo mi ljudi i svi mi grešimo. Da smo bezgrešni, bili bi bogovi. Ali nismo, u ovom svakom slučaju. Mi možemo da budemo ljuti na njih. Mi možemo da budemo ljuti na njih zato što imaju takvo mišljenje. I na osnovu njihovog mišljenja mi možemo da stvorimo naše mišljenje. Da, Ivana je pala poligraf prvi, danas čitam, da, zato što se ustanovilo zbog dva srca, zbog pritiska, zbog bebe.
Tako je, familija. Tako je, da. Hajde ovako, započet ćemo prvo veče, kaže ovako, određen pritvor Boraninu koji je na TikToku govorio o ubistvu Dragijevića. Imamo dosta za večeras materijala koje treba eto da prođemo i da pričešljamo. Pa kad se budemo uključivali, gledajte da budete što rečitiji i sažetiji u svom izlaganju. Kaže ovako, osnovni sud u Boru je odredio je pritvor do 30 dana Dušanu Saviću iz Bora zbog izazivanja panike i nereda i opasnosti od bekstva. Nakon što je u sredu uhapšen jer je na društvenim mrežama govorio o slučaju smrti Dalibora Dragijevića u policijskoj stanici Bor. Dalibor Dragijević, inače brat osumnjičenog za ubistvo Danke Ilić, prebijen je 6. aprila u policijskoj stanici. Istraga o njegovoj smrti tapka u mestu. A upravo Savić je o njoj govorio na TikToku i tom prilikom izneo imena inspektora koji su navodno tukli Dragijevića. Kako je već napisala Nova RS, Savić je u sredu priveden zbog sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje panike i nereda. Izvršen je pretres njegovog stana, a sud u Boru je odlučio danas da mu odredi pritvor. Podsjetimo, Savić je na TikToku govorio o smrti Dalibora Dragijevića, brata osumnjičenog za ubistvo. Dvogodišnji Danke Ilić, Dejana Dragijevića. Dragijević je tada priveden zbog sumnje da je bratu Dejanu pomogao da premesti telo deteta. Preminuo je tokom policijskog zadržavanja, a MUP je najpre objavio lažno saopštenje da je on umro prirodnom smrću, odnosom da mu je pozlilo. Ove navode demantovao obdukcioni nalaz Dragijevića, koji je objavio Radar RS, u kojem se navodila da je nasilna smrt, te da je imao brojne povrede na telu. Ovde postoji i slike. Kako ovde pročitam? Postoji rešenje. Kaže, takođe, postoji opravdana bojaznost da osumnjičeni u kratkom vremenskom periodu može ponoviti krivično delo, imajući u vidu činjenicu da iz krivične prijave policijske uprave Bor sa razlozima prolazi da je prilikom izvršenja predmetnog krivičnog dela izrazio naročitu otpornost, bezobzirnost i drskost i da je predmetno krivično delo učinio putem sredstva javnog informisanja društvenih mreža. Imajući u vidu sva napred navedeno sud shodno odredbama 211.1.1.2 i treći se odlučio da kao u izreci rešenja dobro, ovo je previše sitno, ovo ne mogu ni da uvećam ni ništa, ali postoje, ne mogu da pročitam, Fanđo ispoštovao državnik dogovor, ugasio TikTok. Ne znam ja, Fanđo, ko je taj državnik. Ja ću i dalje da apelujem na sve žene kojima je pismenim putem ili ti bilo kojim putem u vidu dokaza bilo prećeno. Obratite mi se slobodno, imam rešenje. Što se tiče mene, u pripremi je 12 tužbi. Micika, jeste, ugasio TikTok. Ne znam ja ko je taj čovjek. Niti me interesuje. Niti želim da ga spominjem. Samo ću toliko reći. Sve žene kojima je prećeno, koji imaju pismeni putem, slobodno obratite me se, imam rešenje. Ali, ja vam kažem, što se tiče mene, u pripremi je 12 tužbi. Što se tiče lično mene.
12, ima dovoljno materijala za 12 tužbi, po 12 osnova. Polako samo. Šerujemo Familio Live, šerujemo. Ne znam, veoma su, kako bih rekao, za određen pritvor Boraninu koji je na TikToku govorio o ubistvu Dragijevića. Znači, oni se boje da on ne bi ponovo se drznuo i govorio opet javno o tome, ali ne vidim na koji način je on to izvršio, da kažemo, napravio paniku i nered. Ja ne znam da je iko bilo šta uradio povodom toga. Da li je, zato bi počelo je bez imena. Dobro, ne znam da je. Da, dobro. Opet, nemoj pogrešno da, mislim, ne pogrešno da me shvatite. Dušan je jedan od ljudi koji se za ovih 7 meseci drznuo da izađe pred ljude i da kaže ono što je video. To je jako velika hrabrost. Neki će to nazvati ludost. Hvala, Ljubice, hvala puno. Neki će to nazvati ludost, ja ću reći da je to hrabrost, jer nije mala stvar. Ne mogu da pročitam. Hvala puno, hvala Ljube, hvala puno. Evo ovako, familio. Ajde da počnemo od jednog video klipa. Kaže, Uglješa Bokić o snazi optužnice za ubistvo male Danke Ilić. Pošto je ovo dosta materijala za večeras, šerujemo, familio, share, ne zaboravite da šerujemo na svakih 10 do 15 minuta. Hajde da čujemo i njega šta je rekao. Samo moment. Tu smo. Pozdrav svima. Ovako. Dobro, odlično. Da bolje čujete. Još jedan slučaj koji je uznemirio javnost, Danka Ilić. Optužnica koju je podiglo više javno tužilaštvo u Zaječaru za ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić iz Bora, bazirana je na priznanjima, ne i na materijalnim dokazima, piše Danas. Novinar Uglješa Bokić imao je uvid u 80 strana optužnice.